Dobar dan, 30. septembar, negde oko 20 do 10 izjutra na podne, beremo krastavce i rešili smo da malo snimimo, da pogledate kako izgledaju krastavci pred kraj sezone. Najavili su za sledeću nedelju slano. Pošto mnogi ne veruju, evo ja ću samo da snimim redom. Evo imamo nove listove. Znači kreću nove listove, naravno ovi stari se suše. I evo imamo i plod. I to ne 1-2, nego evo na primjer ovde do ove kofe sam brao. Znači 1, 2, 3, 4, 5. Pet ovih kolja, napunio sam jednu celu kofu. Evo kako izgleda od vrha. Znači, imamo bukvalno svuda punirod, evo ovde krastavac, evo i ovde krastavci, krastavčići ovde. Znači, idemo skroz do dole. Pogledajte ovde. Pogledajte, puno. Znači puno u rodu. Evo ga dole koren. I iz korena bukvalno imamo krastavčiće. Tako da to je evo svuda, evo ovde može da se vidi. To je to. Kako izgleda list, malo je slabiji, ali s obzirom na temperaturu i na uslove i kako je drugima izgoreno, ovo je super. Evo, prošetit ćemo još malo napred. Hajde da vidimo. Evo ovde. Evo ga. Stvarno. Evo sa druge strane. To je to. Odjavljujemo se 30. septembar. Ćao.